Ivane, dobar dan. Dobar dan. Ti ja odavno se dogovaramo da dođem, da razgovaramo, međutim, sve danas sutra, ti u obavezama, ja u nekim obavezama, tako da, ovo što sam rekao, dobar dan, rekao sam ga, rekao bih sa nekom psihološkom pauzom, jer ti nisu ovi dani dobri. Pa nisu. Malo pre smo bili tamo na licu mesta i snimili tebi još jedan rasan pas, karakačanski ovčar. Preključe onako sumanuto, drsko, otrvan. Jeste. Živo biće. Ajde samo na početku mi kaži, psi su tu, ovde ti je otac, ti i psi, to je tvoj život. Tako je. I ovce, naravno. Ovo, ja bih to nazvao tragedijom, radi se o životu jednog bića. No, vidim da te pogodilo. O životu člana porodice. Tako je. Imao si ih koliko? 10. 10 odraslih radnih i rasnih pasa. Samo pusti glas malo, molim te. 10 radnih i rasnih pasa. Koji su autohtone rase karakačanski ovčar, koji uopšte nisu zastupljeni na našim prostorima. Bili su nekada, pre nekih 50 godina na našim prostorima, ali su izumrli. Od nebrige ljudi, nebrige vlasnika, a i nisu bili u sistemu kinološke evidencije. Ta rasa trenutno je ima u Bugarskoj i u Grčkoj, u severnom delu Grčke. Ja sam kupio, kao štenac sam kupio tamo, doneo, očuvao. Psi su mi služili tu 2-3 godine i onda su doživjeli tragediju. Od ukupno 10 pasa, ostala su mi 4. Ostali? Ostali su tu živi, zdravi, vezani. Ta 4. A ovih 6? Su nastradali od meštana, od raznoraznih otrova. Tu je bilo ti slučajni prolaznici, to jest nisu slučajni, namerni prolaznici. Ivana, nisam mogao da ovaj razgovor s tobom, o tebi i tvom životu ne počnem ovako, s obzirom da si pod tim utiskom i da se čeka neko rešenje toga koje još uvijek nije izvesto. O tebi znam malo. Znam da si radio u državnoj firmi i? Ministarstvo odbrane sam zamenio Ministarstvom poljoprivrede. Kao profesionalni podoficir u vojsci, komandir tenkovskog voda, kasnije komandir tenka, dao sam otkaz zbog sistemskih problema. Nisam izbačen, nego na lični zahtev sam otišao. To je bilo kad? 2018. godine. Ti si iz Bari Čiflik? Da. Otac takođe? Da. Evo da ga pokažemo samo. Sedi i pažljivo sluša. Ti si izašao kad? 2018. Tako je. Vremenski? Pre 6 godina. Da, mislim, početkom godine. U julu mesecu. I kad si odlučio da kreneš? Pa ja sam se stočarstvo bavio od malih nogu, bez obzira što sam radio u službi. Ja sam i radio u službi i kući sam bio držaoc nekih životinja. Da li malih, da li sitnih zečevi, razne ptice ukrasne, bile su tu i neke kozice, neke ovce, bila je neka krava sa teletom. Od uvek smo u domaćinstvu držali neke svinje za sopstvene potrebe. Znači, nikada se ja nisam odrekao životinja. Uvek u našem domaćinstvu, gde god bili i šta radili, su se držale nekakve životinje. To je porodična tradicija. Tako je. Tako je. Nekad je bilo više životinja, nekad je bilo manje životinja. To je u Bari Čifliku. Tako je. Odakle ovde na Prisenskom putu? Ovde sam došao
da se bavim malo intenzivnijom poljoprivredom. Iz razloga, ne pominjem, spajam posao, hobi i zadovoljstvo. Dole iz grada i sela bežim od herbicida i od pesticida jer je sve zagađeno, sve se prska, sve se uništava. A ovde trenutno vidim veliku šansu za uspehom jer sam u sistemu organske proizvodnje. I jedini sam proizvođač u Srbiji koji proizvodi ovčiji organski sir od 100% ovčijeg mleka. Bez proteina u prahu, bez palminog ulja, bez mleka u prahu, čisto ovčije mleko 100%. Znači ovde kod nas se proizvodi organski sir. Ti si zatvorio sistem. Tako je. Ovčije mleko, ovčiji sir. A gde radiš sir? Ovde ili tu, u selu? Tu. Tu? Tu. Tu ti je sve? Tu mi je sve.